Jao, kako bi rekao moj brat J1. Drugari moji, bilo kakve emocije da čujete u nastavku ovog klipa su samo zbog ovog motora, tako da fabrički auspuh je instaliran, motor je spreman, tako da prvi put posle nesreće sada na motor, tako da me Bog čuva i to je sve što želim i ništa mi više nije potrebno. Idemo u vlog. I evo nas nazad u klipu. Ne znam stvarno šta bi rekao, ali stvarno su prevelike emocije u meni. Kad sam samo video i kad sagledam celu situaciju, koliko je život u stvari samo jedna, ne znam šta da kažem, koliko je život samo jedna prosta stvar i čovjek koji bukvalno u jednoj sekundi, neću ni da razmišljam o tim stvarima, idemo pozitivno kao što smo uvijek i do sada, tako da kao što rekao, dobrodošli u još jedan dobrodošli u moto vlog. Ovo se zove moto vlog. Na motoru sam popravljen. Pogledajte stvarno ovo nebo vamo, pogledajte ovu lepotu. Ja mislim da pošto se meni plače i da me sam Bog, iskreno mi se, znači stvarno emocije su mi na ivici suza, znači bukvalno knedla mi stoji u grlu i ne znam šta da kažem. Kao što ste vidjeli onaj klip, posljednji klip na KTM-u 790, upravo je bio na ovom putu, upravo sam se vraćao iz ovog dealershipa, tako da za jedno iskustvo sam bogatiji od svih koji nikada nisu imali, pa mogu da kažem, sreću, to jest nesreću, a padnu sa motora, tako da ja sam bogatiji za to iskustvo. Kao što vidite, tu su protektori, tu je naravno uvijek jakna, uvijek rukavice u kojima sam dodirnuo to prokleto tlo, kaciga u kojoj se desilo isto sve to, sve je na meni sem jakne one, ali tu je ova stara jakna, tako da velike stvarno emocije izlaze iz mene. Zaista se trudim da ne prekinem ovaj klip i da se isplačem kao čovjek ispod kacige, ali toliko ću se suzdržati, tako da presrećan sam pre svega što sam opet seo na motor. Jutro sam dobio poruku od majke svoje koja mi je rekla koja mi je poslije svega rekla, sine, kaže, hoćeš opet zesti na motor. Iskreno vam kažem, ništa nisam odgovorio. Ne znam šta da odgovorim. Ne znam zaista šta bi mogao da odgovorim. Ali kao što ja razumem i ne razumem njih, tako oni ne razumeju mene, šta ovo znači, kakva je ovo prosto, znači sve probleme koje mi ljudi imamo i koji postoje tu negde u dubini, koje niko ne zna i koji onako što se kaže sebično skrivamo od drugih, mislim bar ja iskreno, ja ne volim nikoga da zamaram svojim problemima i svojim stvarima, ali kad sedem na motor ja se osjećam
nekako kao da mi ne može niko ništa. Bukvalno to je moj osjećaj. Ja se izvinjavam, zaista emocije su me prepukle. Ali dobro. Trudit ću se da ne pravim iste greške koje sam napravio, jer ta jedna greška je mogla da me košta života i da sutra moje dete odrasta bez oca, i jer on je meni najbitniji u životu i ono, to je to, jednostavno. Ali niko ne razume šta je ovo i ne želim nikome da objašnjam šta je ovo. Ko me voli i ko me podržava u svemu, podržavat će me i sada. Ko me ne podržava, ne treba mi u životu. Prosto i jednostavno, kao što se za sve, kao što se za sve ostale situacije u životu postavljam, tako se postavljam i za ovu. Eto, samo sam teo da napravim jedan kratak uvod. Dakle, koji je danas? 30. septembar, preuzeo sam motor. Prošlo je 2 mjeseca i 19 dana od nesreće. Evo, mislio sam da više nikada neću sesti na njega i da vidim šta je to u stvari, ali eto. Da li onaj gore tako želi ili sam ja previše lud? Izgleda da je ovo drugo, ali šta da se radi. Ovdje bi završio ovaj vlog s ovim predivnim pogledom, tako da ne želim da okrećem glavu ni levo ni desno, želim samo da gledam na put ispred sebe i ne želim da me ni jedna situacija više iznenadi, tako da dobro došli, kažem, na jedan pravi moto vlog koji mi je toliko dugo nedostajao, a vjerujem i svima vama. Tako da ovdje bi završio klip, pada mrak, tako da veliki pozdrav za sve, hvala vam na što ste gledali klip. I to je to, meni je ostalo, ništa nije ni potrebno, koliko god da vas ima, meni je dovoljno, meni brojevi ne znači ništa u životu, ja ovo vozim iz ljubavi, ne zbog brojeva. Tako da veliki pozdrav za sve, čuvajte se, vozite oprezno, strogo oči na put ispred vas i ništa više. Do sljedećeg vloga, želim vam svako dobro, pozdrav!